bare, bare. Muškarac na ženi najviše voli sebe. Jedini, svi ste vi muškarci isti. Žena mi je prava bomba, brzo eksplodira. Kupit ću komšiji šifonjer, stalno koristi moj. U braku živim kao grom, pukao sam. Što je babi milo, odavno je bilo. Žena je delila moje mišljenje, na više njenih. Ako imate slatku ženu, čuvajte se šećerne bolesti. Sreću čine male stvari, zato je toliko žena nezadovoljno. Žena mi je suđena, a ja osuđen. Bez starca nema udarca, reče šlov. Lake žene su teške samo mužu. Muškarci su sve kulturniji. Posle seksa se obavezno izvinjavaju. Između žene i mene ništa ne stoji. Draga, sve što prećutiš, u pravu si. Skinuti ženu više košta nego obući je. Sa ženom stojim odlično, problem je kad legnemo. Bog je čoveku podario razum i ženu da mu ga oduzme. Ima još toga, ali sa ženom.